Što se tiče prvih 100 dana rada vlade, drago mi je što smo doneli odluku da u Lebanu obeležimo 100 dana rada vlade. Ministri će biti na jugu centralne Srbije čitav taj dan, obilaziti projekte u koje ulažemo, stvari koje smo završili, ali i stvari koje ćemo tek raditi. Mislim da je to poseban pokazatelj koliko će nam u mandatu ove vlade biti važan jug centralne Srbije. A na samom obeležavanju ću reći šta mislim da je bilo dobro i šta mislim da je moglo bolje, ali ono što je nažalost činjenica to je da nam je i tih prvih 100 dana rada vlade na prvom mestu obeležila nestabilnost na Kosovu i Metohiji, stalni incidenti i pokušaj uz predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da održimo mir, sačuvamo mir, održimo stabilnost.